out now. Es tut mir leid. Sie falsch. Lars. Senada. Wenn sie dich erwischen, sagst du keiner, wo du wohnst. Es gibt eine schriftliche Einwilligung, das Kind in sicheres Gebiet zu geben. Die Adoption war legal. Uns wurde doch gesagt, dass die Eltern im Krieg ums Leben gekommen sind. Wahrscheinlich tot. Ich bin jetzt die Mama für Christina. Nix, Christina. Na, Merida. Ali stara kineska poslovica kaže Shenhu san anjho hesa. Ako spasiš nekom život, dužan se o njemu brinu do kraja života. Sve ja to razumijem, nego kako si ti spasio njemu život? Ma ne, vidio sam da ide metak prema njemu, bacio se na njega i tako ga spasio. Sluša, nije, mislim, pogodilo me, jebi ga, pogodilo me. Rulete njih trojice. To ti je lijeva. Tako je, brate, ova državna u sredinu, partijska, desno, republička, ovamo lijevo, molim. Nije to, to ti je desno, jebem te u glavu, vamo dođi. A vidim... Manica, momka, obrnuto hajvanu jedna, koja ti je desna, znaš? A, hajvana, Bože, dragi, šta je? Ođeću sad! Mala, treći put ti časti. Ej, ukrade knjigu, jebote. Dobar dan. Idi, bre, sivu pičku, mre. Sejad, zemi še malo. A ne mogu, mama, stvarno, dosta mi. Ja moram još jedan tanjir, pa makar umro. A ja sam se naradio sinoć. Što jes, jes. Joj, pasulja, majko moja. Uzamalo u Mađarsku. Da se smiješ, jebem li ću. Ali bi mogla i ti doći na rijeku da... Tamo gdje ja vozim. Ja! Miroslave! Da mi je znat kako ćete odvojiti. Što ćeš me odvajati? Ajte, dojte, ima je za vas i za nas. Ajme da svrnem. Ajde, daj tam pravi malo tamo mista, eh. Dobar dan, ljudi. Dobar dan. Nekaj, sidi. Šta je s tobom? Opali me zadružna kobila kopitom, druže Stipane, kad sam ti ja striš rep za strunu. Jebem ti kobilu, tri mi zuba izbilo. Jedva pivam. Ne da se ni kobila eksploatira. A ljudi, radite li vi što godisim što pivate i jedete? Radimo i odmaram. Znate vi vaše obaveze? Zdravo, Uroše. Zdravo. Ovo je za tebe, je li pošteno? Pošteno. Kupi der narodu jedno burence vina, nek se zna da nisam škrtko kralj. Hoću. Jel, bogati, šta narod priča od čarugi? Fali do te na sva usta, što jest, jest. Jesam li im bolji od kralja? Ti kralj je govno. Bože me prosti. Tako oni govoru. Mali, ostanite. Žučo! Dabić, šta je s tobom? Stomak me boli. Da izađi napolje, šta se tu kreveljiš? Informacije sporo kruže i još vas nemam u sistemu. Nema nas u sistemu. Nikad nisam vidio dobru ljudi. Znao sam da su jadni, potkupljivi. Uvijek na kraju ispadne da su baš to, niko i ništa. Čača, čuvaj se. Ej, stavar.
Čela, dođi. Žica, živi zdrav, spreman za akciju. Pa ti si lud, ono jučer ti nije bilo dosta. Ono jučer je bila namještaljka. Kako namještaljka? U prihvatnoj su sve znali. A ko ti je to rekao? Gnjus. A jel? A to su ti napravili zbog mene. Kako zbog tebe? Ma nema vese. Nego vidjela sam Ado, on mi ništa nije rekao. Mam, ko da se ne raduje što mati dolazi. Njem običala da će ga voditi utržim, pa mi sad piju što neće. Pa nek vam je samo majci dobro. Biće prilika da on ude u utržu. A to mu ja velim, ali šta on zna? Pa pravda ti kažem, ne znam šta bi imao vidjeti to tu. Eto, putovao bi vozom. Vidio bi svijet. Mene kad bi neko htio voditi, ja bi volio da idem u utržu. Da vidim one bunare. Kaže, tetak visoksko ne tri naše kuće kad ih poredaš u vidu. To su slani bunari. Jest. Teta kaže sve isto kod ovih naših. Samo što mi ubacimo kantu pa izvučemo vodu, a oni ubaci kantu pa izvuku su. Pa nije tako. I oni izvuku vodu. Samo je to slana voda. Pa kad iskuhaju, ostane su. Kako ti to znaš?